Atletika je njegov život. Osvajao je medalje i priznanja. 2011. proglašen je za najboljeg mladog atletičara Balkana. A koje pesme on voli i zašto? Priča Mihajlo Dudaš. Mihajlo, dobrodošao u emisiju Tri note. Pričat ćemo o muzici, pričat ćemo o sportu. I što mi je zanimljivo, što sam i sad ovako već pre ovog zvaničnog dela razgovora rekao, da kod tebe sport i muzika jesu povezani. Prva pesma o kojoj pričamo i koja jeste tvoj izbor, Boja ga i kad hodeš. Zašto je ta pesma izbor i šta te vezuje za tu pesmu? Kakve su emocije kada je slušaš? Pa dobro, mislim da je prvo hvala na pozivu u emisiju. Izuzetno mi je drago što ćemo danas da pričamo o jednoj temi koja je onako dosta na prvi pogled izgleda kao da nema baš pretjerano puno veze i konekcije. S druge strane, ima izuzetno veliku konekciju. Što se tiče prvog izbora, Bajage i kad hodaš, pa glavni razlog je taj što je ta pesma zapravo predivna. Stvarno jeste. Harmonija same te pesme, same reči te pesme, samo izvođenje od strane Bajage, pogotovo naravno i Riblja čorba kad to izvede, to predivno i zaista sjajno zvuči, ali Bajage kad to izvede nekako je u meni od uvek budilo neku mirnoću, neku lepotu, neki mir, neki spokoj. S druge strane, to je neka pesma koja me podsjeća i također na moju mladost, u smislu toga da smo moji prijatelji i ja to dosta često slušali. Imali smo neki stari kompjuter koji nam je moj otac ono nabavio i također i zvučnici su bili tu i tako dalje. I onda dosta puta i dosta često smo puštali neke pesme koje su nam ono prosto tada bile cool. Jedna od tih jeste bila Kad hodaš. Možda i zbog svega toga i tih nekih vremena koja su bila malo drugačija, sa nekom malo drugačijom ideologijom, onom, nazovimo je nepotpunom kad si mlad, gde maštaš o stvarima, gde imaš puno vremena da maštaš, to je ono što i deci i sada preporučujemo, uvijek maštajte što više, što veće kreativnost. Moj brat Ivan, koji je stariji 6 godina, je već išao u veliku muzičku školu kad sam ja počeo da osvešćavam svoj život sa svojih hajtova koji je 6 godina stariji, znači on je sa 6 godina, 7 godina krenuo u muzičku školu, znači ja sam imao godinu dana kad je on već krenuo da razlači harmoniku po kući, pošto je on svirao harmoniku. I onda sam mojih 7 godina, nas je mama zajedno poslala u muzičku školu i rekla, pošto je on završavao muzičku školu, rekla mom bratu, ideš da ga upišeš na gitaru. Mi smo rekli, okej. Pokupili se, otišli u muzičku školu, vratili se nazad i rekli, upisali smo se u muzičku školu i kaže mama, kad kupuješ gitaru, kad kupujemo gitaru, mi kažemo, pa nije gitara u pitanju, nego harmonika. Muzička škola te nauči da ti možeš da prepoznaš šta je dobra muzika, šta je dobra harmonija, šta je dobar tekst, šta je dobro izvođenje muzike i na kraju krajeva da ti iz te muzike koja jeste neka zapravo energija, jer ti muziku ne možeš samo da je čuješ, ne možeš da je opipaš, ne možeš da je vidiš, da te na neki način samo, eto, kako ja kažem, obrazuje da ti iz nje izvučeš najviše. Zašto je muzika važna za sport? Zato što se u sportu jako puno radi na ritam. Znači, da li je to i trka, da li je to bacanje, da li je to skakanje. I za skakanje je potreban ritam, ritmičan zalet iz kog ti ulaziš u skok. Iz bacanja također, isto bacanje diska je isto na neki način ritam. Tako da, muzička škola i poznavanje ritma, ne samo poznavanje, nego osjećaj koji ti motorički na kraju krajeva kroz tu harmoniku moraš da ispoljiš, zna jako puno da pomogne u sportu, meni je mnogo, mnogo, mnogo pomogla. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je taj što određeni tip muzike zna jako dobro da motiviše. Znači, moj dijapazon ukusa muzike je ono od roka do tehno muzike. Jer sam uvijek sam tražio tu harmoniju koja će me pokrenuti, koja će me inspirisati, koja će mi podići adrenalin. I ono što sam znao da uradim, pogotovo na određenim treninzima, jeste da recimo, ukoliko se spremam za neki važan hitac ili važan skok ili važan trk, znao sam tačno koju pesmu puštam. Ali prosto to je negde gde sam ja pronašao svoj komfor, negde gde sam pronašao utočište i odakle ja znam da mogu da podignem adrenalin. Prelazimo na drugu pesmu, uslovno rečeno drugu pesmu. I izabrao si zapravo muziku iz filma Američka lepota. Zbog čega je ova muzika izbor? Generalno njegova muzika sadrži neku dubinu koja se meni dopada.
Svaka melodija i svaka kompozicija priča neku svoju priču. I to je nešto što se meni zapravo dopada. Thomasa Newmana slušam još od 2005. 6. ajde 6. godine recimo ili tako nešto. Od kad sam prvi put čuo zapravo tu melodiju koja se zove Any Other Name ili kao što se na nekim drugim mestima zove Plastic Bag Theme. To je slična tema, ali je malo drugačija varijacija. I od tada, od tog momenta kako sam spoznao tu melodiju, počeo sam njega malo više da istražujem i da slušam njegove stvari i on zapravo ima na mnogo ozbiljnim filmovima je on radio i svima preporučujem koji su kod kuće i koji imaju neku kako kažem, neki player ili zvučnik ili šta god već, da puste Thomasa Newmana, da puste recimo Spacewalk, da puste recimo baš taj Any Other Name i da puste sve neke druge kompozicije koje su stvarno posebne. Dosta često sam ga slušao čak i na treninzima koji su mi bili najnaporniji. Znači u momentu kad treba da ga podižeš adrenalin najviše kako treba i najjače i najviše i da se najviše isprazniš, on je bio uz mene. Jednom prilikom izjavio si, a rađe ćeš mi da li jeste tako, da je atletika najfair sport. Zbog čega? Jeste, ako izuzmemo sad kao doping i tako dalje, ali mislim u svakom sportu može doping da postoji. Pa vrlo jednostavan odgovor zašto je najfair. Ne može neko da ti nameri da se skoči 8 metara ako nije skoči 8 metara. Ako skoči 7.50, skoči 7.50. Ako skoči 7.53, skoči 7.53. Meri se u santimetar pa maltene u milimetar. U milisekundu i u jednom bodu od 8.000 bodova. Znači, to je nešto što se zove transparentnost, što je divna stvar u životu. Jako je važna transparentnost. I prelazimo na treću pesmu. Dragan Jovanović i Ruža Rumena. Zašto je onaj izbor i kakve su emocije kada je slušaš? Pa nema šta, vrlo je jednostavan izbor. Anđela je osoba s kojom ja delim svoj život. Dragan je njen otac, s druge strane, kako da kažem, mislim, pesma sama po sebi jeste izabrana za, ja mislim, čak i najbolju pesmu, narodnu pesmu, koliko znam, pre par godina, ali pesma sama po sebi jeste remek delo, mislim, budimo realni, to je jedna divna pesma, jedna pesma puna neke ljubavi, puna neke harmonije, puna nekog lepog osjećanja, puna neke naše, ono, kako bih rekao, baštine, tako da, i plus, mislim, Dragan je, ono, ajde, tast. Tako da, apsolutno bih izabrao tu pesmu, čak i da nije, da nisam u krugu njegove porodice, ono moje, ta pesma bi bila moj izbor. 2022. prestaješ da se takmičiš. I sad, kako je doneti takvu jednu odluku? Pa u mom slučaju, taj neki potez je došao izuzetno prirodno. Iz kog razloga? Iz razloga što proteklih par godina stvarno sam imao dosta problema i sa povredama. Teško mi je bilo da se vratim u formu. Teže mi je bilo da se oporavim. Iako sam bio u okej formi, dobroj formi, video sam i osjetio sam da dolazi kraj. I onda sam ja 2019. godine aplicirao za činjenik stipendiju od Engleske ambasade. Dobio to 2020. godine u septembru, započeo svoje master studije u Velikoj Britaniji, upisao sam čak i UCL, smer menadžmenta i završio svoje master studije i nakon toga sam hteo da nastavim još jednu godinu, da se pripremim za recimo za Tokio ili za takmičenje za svetsko prvenstvo u Beogradu, ali sam prosto video posle par meseci treninga da to ne ide toliko, ne čak ni jednostavno, nego da moram toliko crveno da gazim, znači papučicom moram toliko da gazim da već počinjem da osjećam ono, kontra od ljubavi prema atletici. I čim sam to osjetio, čak se sećam i tog momenta, nazvao sam svoju Anđelu i rekao, je vidi ovako, ja mislim da je došao kraj. Ja mislim da ja ne mogu više da se bavim atletikom. Ja mislim da ću za jedno mesec i po dana da pozovem sve ljude koji su mi direktno i indirektno pomogli, da napravim preskonferenciju, da napravimo jedan događaj, da se lepo pozdravimo od atletike i to je to. I ona je rekla, ljubavi, podržavam, idemo ka tome. Ja sam držao jedan govor koji sam napisao kod kuće, najiskreniji da budem, ne taj dan, nego dan pre, jer sam mislio kao sad ću da uzmem pa da napišem govor koji je, ono,
ne znam šta i nisam stigao od organizacije i dan pre ja uzmem i ajde rekao da napišem. I ja napišem jedan tekst koji mi stoji sad čak i zakačen iznad mog radnog stola, uramljen. I sve sam napisao, sve sam odradio, sve sam spomenuo šta je trebalo i tu je i Feđa i tu su i moji roditelji i moja nova porodica i blablabla. I na kraju dolazim i sad završavam tekst i kažem, sebi pišem i kažem kako da završim sad tekst o praštanju Atletike. I ja napišem: Atletiko, volim te, hvala ti na svemu, tvoj Mihajlo. I sad kako je počela ta ceremonija i tačni događaj i oproštaj i sve ostalo i tako kako se ja obraćam ljudima i kako ja čitam sve to i prolazim i to je bilo divno i svi su bili tako ispred mene i to je bio jedan divan moment. E to je taj moment. To mi je možda 100 puta draže nego bilo koje postolje. Znači svi ti ljudi koji su tu, koji su meni na neki način svojom nekom željom, makar minimalno imali želju da pomognu u tome da mi osvojimo neku medalju. Nisam ja osvajao medalje. Mi smo svi osvajali medalje. To je ono što je bilo najvažnije. I kako sam došao do tog posljednjeg momenta, stoji 50-ak ljudi ispred mene i ja treba da pročitam posljednju takozvano, nazovimo je repliku, rečenicu, u kojoj piše ono što je kraj. Znači, tu je sad, kad to izgovorim, to je kraj. I ja čitam i dođem do toga i kažem ovako: Atletiko i Knerlani, prođe, volim te, hvala ti na svemu, tvoj Mihajle. Evo sad sam se naježio.